vaše mišljenje o policijskim službenicima u Republici Srpskoj? Mislim da je najveći broj čestih i poštenih ljudi koji teško zarađuju svoj posao. Ne razmišljam o njima, mislim. Pa šta znam, meni su super, ja imam čak i rodbinu u policiji, gledam ja odlično. Imam dobro mišljenje. No, okej. Super. A ne, radi svi svoj posao kao svi drugi. A šta ti želiš biti kad porasteš? Policajac. Dobro. Ja kad porastem želim da budem policajac. Eto. Super, radi sve. A šta da kažemo? Ljudi rade svoj posao. Sasvim ispravno. MUP-u i jako su u službi. Policajac. Zašto policajac? Eto želim. Policajac. Kompleksno je pitanje. Zašto na jednu stranu ima dobri časnih policajaca, a na drugu, mislim, policijskih službenika koji su u skladu ponašaju sa zakonom kako je naređeno, ali ima dosta i lošije strane, tako da... A ne znam, nisam kompetentna osoba da bilo šta kažem, tako da nek rade ljudi svoj posao, ali što više mogu časno i pošteno, to je to. Pa ne znam, nisam baš u toku detaljno, jer ne znam, jednostavno nisam o tome razmišljala, ali mislim da kao i svakom drugom zanimanju, da uvijek ima 50% ljudi koji rade svoj posao savršeno, a uvijek ima i ona druga polovina koja na neki način možda ima i neke nepravilnosti. Znači, sve zavisi od osobe u stvari. Ja mislim da ljudi samo rade svoj posao. Pa, nema nikoga mišljenja, mislim, ne bavim se tim. Nema ni dobro večer, iz nekih priča sa kolegama. Ni dobro večer, ni dobar dan, odmah startaju dokumenti kada smo kriminalci. Tako doživljavaju običan narod kao odloglašene kriminalce u neku ruku, iako sigurno u drugu ruku vrše solidno i dobro svoju dužnost. Policajac. Policajac. Sve super. Nisam imao iskustva da nešto kaže loše. Policija. Želiš biti policajka? Da. Zašto? Zato što nisam nikad bila.